Ćao ljudi, dobrodošli u novi vlog. Danas smo u Silk keratin salonu na Novom Beogradu u A bloku. Radimo brazilski keratin, znači brazilska tehnika keratina, ispravljanja kose, trajno ispravljanje kose. Ja sam već dva puta radila ovde keratin i obožavam kad uradim keratin, pogotovo sad pred put bi bilo odlično da mi bude ravna kosa, tako da sam došla da uradim. Ljudi, pogledajte šta danas radimo. Korekciju noktiju, kao što vidite, nisu se mrdnuli ni na jednoj, ni na drugoj ruci. Tu je Natalija, jesi spremna za nove pohode? Jesam! Imam mnogo dobru ideju, našla sam nešto na Instagramu. Nataliji se naravno ne sviđa, tako da ćemo 100% završiti s nečim desetim, ali nema veze, tako da javljam se kad krenemo. Ljudi, pogledajte, molim vas, kako su dobri. Natalija, ruki ti se pozlatila. Znači, ljudi, molim vas, ona radi najbolje u gradu, definitivno, i od ispod smo stavili ove kao šljokice, a ovo je neki rose gold hrom. Znači, nokti su toliko lepi, ovo niste videli do sad, 100%. I malo sam izašla da prošetam bebu. Bebu! Opet ja, opet ista trenerka, opet istu stvar radim. Usisavam kola, samo što ovaj put ispred zgrade iznala sam svoj usisivač, jer nigde ne valjaju usisivači, previše smo slabi. Kupila sam ovo novo za volan i ovo za držač mobilnog, tako da spremam se za put. Evo ovde usisam. A kao što vidite, moj tata pomogao mi je da istresemo i da usisamo ove patosnice, tako da javljam se posle kad završim. Evo ovako, zanemarite moj rozi volan, sada ću da vam pokažem neke stvari koje sam kupila za put. Išla sam u Lili i naravno kao i pred svaki put moraju da se kupe neke osnovne stvari, tako da ću sada vam pokažem čisto onako. Ova farba u slučaju da dobijem nervni slom i da odlučim da ofarbam ovo u plavo, da imam spremljenu farbu i plus imam još jednu kod kuće, tako da sam uzela nju. I naravno, pošto sam svesna da je ovo farba bez blanša i da može da ispadne žuto, kupila sam i ovaj šampončić ljubičasti da ubije to žutilo. Nešto čudno izgledam na kameri, ali nema veze. Zatim uzela sam ovaj češalj, ne znam zašto sam uzela češalj, bukvalno sam samo išla i po prodavnici i kupovala sve što vidim. Zatim zalihe šampona, ovo mi je jedan od omiljenih, pogledajte rozi, da predivno miriše. To je šampon za telo, zatim naravno dva sapuna, takođe Dav od kokosa. Kod mene je sve roze, zatim moja omiljena pasta Blendamed. Ja recimo ne mogu da se družim sa ljudima koji koriste grozne paste za zube i kad odem kod njih ja moram, budem primorana da koristim njihove paste i onako mi bukvalno ne bude dobro. Tako da ljudi sa dobrim ukusom za pastu mogu da se druže sa mnom. Zatim ovaj jedan skidač laka za nokte. Dva ova sa tuferima jer tufera nikad dosta. Naravno, micelarna voda, inače ovu koristim trenutno, ali ovu nisam sad kupila, isto roza od ruže. Zatim, Listerin. Naravno, micelarna voda, ova najveća. Moj omiljeni šampon svih vremena, iako sam sad dobila od Xilka neke šampone koje ću koristiti zato što sam radila keratin, ali kada istrošim, ovaj ću koristiti. I ova maskica za kosu, koja prelepo miriše. Pošto sam dobila i masku od Xilka, koristit ću ovo kada istrošim tu njihov. Brijači, stik za ispod pazuha jer ja bez ovog ne mogu da živim. Pogledajte kako je lepo pakovanje, onako pearl white sa ovim roze kao biserima. Inače, ja pred svaki put imam potrebu da obnovim sve što posjedujem u kući. Tako da, eto, to je deo stvari koje sam uzela. Međutim, imam još dosta stvari koje moram i da kupim. Kupila sam 4 pakovanja sočiva, to mi je taman za 2 meseca.
Pa ljudi, idemo u Sarajevo, znači putevi su ludnica, ja ne znam kako izdržavam ove krivine, Tijani nije dobro, tu su Milica i Tijana. Ni bebi nije dobro. Nikom nije dobro, tu je bebi. Samo da prođu krivine. Tako da, ali zato pogled je ludilo, pogledajte kako je ovo zelenilo. Prelepo je. Ja jedva čekam da stignemo ili vi jedva čekate? Da, da, apsolutno. Da sedem i da pokušam jednu cigaru. Stale smo u neki kafić, bile malo da se odmorimo i sad nastavljamo u punom gasu. Tako da ja vam se javljam kad budemo stigli u Sarajevo. Kad budem imala baterije. Inače imam 9% baterije, treba gledam put do Sarajeva. Bravo za mene. Ljudi, ja samo moram da vam snimim ovo koliko je dobar pogled, znači pogledajte kako je prelepo. Nemam baterije, ugasit ću mi se telefon, ali ja to morala sam samo da vam snimim, stvarno je predivno. Dobro jutro, ja sam mrtva umorna, ovdje imam mnogo stvari da sređujem, znači ovo su sve moje stvari. I to je sve tako nabacano, ja kako sam došla sam se nabacivala tu, ovo je bebin jastuk na kom spava koji užasno izgleda, nisam ga sredila. Ali evo, za sad sam jednu policu ovdje spakovala i stavila sam haljine na ofingere, s tim da mi fali ofingera, tako da ću ići da kupim još da bih stavila jakne koje sam gore samo poređala ovako. A sada treba ovo ostalo, inače ovdje sam isto ovo fino poređala. Ovdje je dnevna soba koja je prelepa i ovo što je beba, možda, ne znam, ne verujem da je ona, možda su duhovi, srušilo dozgo, ali to moram da namestim i ne mogu sad izađem na terasu. Ovdje su njena voda i hrana i sad vidim da je pojela, izgleda svu hranu, sad ću da ju dodam. I ovdje imam još jednu terasu, nisam snimila pogled sa one terase, ali u suštini isti je pogled. Ja, vidite ovo, isti je pogled kao iz moje sobe da sam vam snimila. Pogledajte, molim vas, kako je lijepo. Ovdje imam dvorište, pozadnje tu ću bebu da pustim malo da se izigra. I ljudi, dobro jutro. Evo sam sa Tijanom i Milicom. Otišli smo malo do centra. Pogledajte kako je ovdje lijepo. Ovdje je neka rekica. Kao, idemo da prošetamo kroz baš čaršiju, da pojedemo nešto. Tako da javljam se kad stignemo u neki kafić. Vidjet ćemo u koji ćemo sednemo. Ja nemam pojma koji je dobar, koji nije. Tako da kad budemo srele, ja ću vam pokazati. Pogledajte koliko golubova, molim vas. Wow! Mogle bi, da, tu ćemo, ajde. Ljudi, vidite šta smo mi uzeli, mi nismo ni znali, mi smo mislili da su to burgeri. Je li ovo burger? Ja mislim da nije. Ne, odvojeno su sigurno burgeri. U šerpici. Ali bit će dobro, mislim da nije izgleda vrt. Ja mislim da će biti dobro. Ovo su uzeli burger, da. Ali izgleda to. Da. Upravo sam oprala kosu, idem sada dole da mi srede prizoru i da me našminkaju. Dobrodošli u najnoviji reality show na našim prostorima. Ovdje će se okupiti najpopularniji youtuberi i influenceri iz Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Srbije. Ovdje će boraviti 56 dana, ovaj reality show se zove vikendice. Ok, znam, a sad si naučila? Pa to čim ne snima kamera, ja naučim. Nikad neću da greš. Čini sreću. Možeš smeti. Šta? Reš! Šta? Nešaj. Okej, a što ne kažeš ovamo? Ne. Ja ništa to, ja samo kvas pijem. Šaj se. Ne, ja smijem ovo. Sjećite režim. Ali kad se zove, ne, sam se ovako. Behind the scenes. Bura, znaš da je došao pas, majke. Kakav je osjećaj? Sprio sam Gucci, jebote. Kakav je osjećaj posle prve emisije? Znači, buraz.
Ljudi, ja sam u tolkom haosu, toliko posla imam da ja bukvalno ne stignem vlog da vam snimim, mnogo se nerviram, jer sam jutros recimo bila prelepa, ne znam da li sam vam snimila, ne sećam se, znači od cijelog haosa se ni ne sećam dokle sam stigla sa vlogom. Išla sam da snimam emisiju i večeras, tačnije sad u 8 idem opet. Sad sam išla do Meka, kupila sam tu nešto da jedem, ovde su chicken nuggetsi, ovo mi je moja omiljena krofna, njihova čokoladna. Ovo je pita od maline, cheeseburger i McWrap koji sad jedva čekam da krenem da jedem. Tu je beba koja naravno, znači ne možeš bebo ti to da jedeš, to nije za tebe, imaš tamo svoju hranu.